Može. Sad kad je bio Dragan zadnji put, ne? Ali bio... Nemkec. Jest. Bilo tragova tu od filja. A možete da prođete kad ste dokonji, možete doći s one strane, se popijete lepo gledati s one strane u potok pa iz potoka gore. Gdje, tamo? Ja, sličiš isto sve pa gore. Odih je. Ovdje se napije vode. Ja ću vezati samo jedan kanap, da znate. Ako bude prpa. Evo kjer zna ga. Pa vidi kjer. Nemkec, jesi pono mobilni? Je li tamo svinja, a? Bio bi prići tamo. Gor. Možda na trak, a nije. Reci mi, jesi pono mobilni? Jesam. Daj, pusti ga ovdje da snimam ovo što si radio. Što sam obučio? To, ti pusti, ja ću snimam na kameru. Pašić. Kaj naučio? Obučio. Neka ga, Nemkec, samo ga pusti. Kako on ide? Samo ga pusti. Pa šta ona vikao? Znaš ti da je čovjek spomio deblje do, kad smo mi bili, kad smo se popili nas lica na drvo, kumača smo sad Juri, ne znaš reći, da nas pobije. Da nisam ovakvi drvo. Ovo je drvo pravo, uz njega se penjimo. Evo. Evo ti možeš. Pamti, ti radi zastavu. Kako zastava ovdje, ja gledam kao mačka govore s njim i zadnji grana. Našla? Isti. Gledaj na rešetku. Koji će dići? Jebano ovo je lajva, ovo je digara. Baš je dobar gat. Da pati lisice u reku da pravi prevenjavanje. Ovako ovo. Da se ne dira 2-3 godine. Šta si to mora? Se vari u reku to radiš, da. Sve se uro festa. Jeste, ne gađe, upravo ga ne. Ili pusti ove ko naše samsare što neće raditi lisice kao. Da vata njega ili... Da va priđe. Sad ću onda ga protjera vam. Tri put smo išli, 2-3 puta. Mare, nije tad jasno. Gdje? Sad će neđe. Ja to noću. Eristo. Pa idi ću polako bre, pa šta ću da ga snimam 5 dana. Pa vidim ga bre, ajde, evo ga ide vam, aj zdravo. Pa vidim, ajde. Eno ga tamo, tole, u potoku. Slonovi da su me kavali. A?
Risto! Risto! Ćuti, ćuti. Samo se ti čuješ na kameri, ćuti. Evo ga, von, nije on von. On je Fea. Fea Trajan. Fea Trajan. Von, kako veš od gavijačnicama? Araber. Araber, jest. Eno ga tamo u ćošku. Gdje? Eno ga on. Je, samo pazi vepar, kaže hoće da napada ljudi. Ovdje iza brega. Tu ima bara, odmah iza brega. Kuda prođemo u pičku mater. Samo u onoj rupi škaljene. Aha. Ja se jebu tamo tako da vepa preko nije onda. Znaš li ga? Tako da vepa preko nije onda. Evo gdje, jedan je kao. Evo ga ovdje vepa. Ovdje nije mnogo opasno vipići. Ja mislim da će Majker zna da radi. Da, da ono je ubio prošli put pucam im na kroku, zato moram nešto metati. Njemkec, ajde vata mi ovo kjera. Ajde. Jeli, ma ne. A? Da se nam pustiti na kuću možda izneku cijela, a? Pustit ćemo je. Pustit ćemo nju na kraju. Sve na kraju, da opet neko cijela pustiti. Ovdje ovako da ga prisjećam. Ajde, ajde. Vata i kjera samo. Ajde, ajde. Može ovako 6 dana, nešto tako ima pasa, dostanemo do ponoći. Aha, aha. Ti vata i vepra, mi ćemo kjer. Gdje je? Eno ga tamo. Evo ga, evo ga. Ej. Sad smo krenuli da ga vati. Ajde. Drži nekako tu kameru. Šta? Trebali smo dinga na kraju. Ko njega da uhvati sad u pičku.